Meštani mesne zajednice Riđage željno su dočekali početak radova na vodovodnoj mreži, s obzirom na to da mnogi od njih nemaju čistu pijaću vodu. Na samom početku nadležni su započeli radove na najtežoj deonici Riđage-Beljina. Vode ovde u ovim krajima ima najviše na Jelici gore, a mi to ne možemo da koristimo jer nismo tu vodu koristili ni ranije. Međutim, drugi bunari su skoro presušili, retko ko da ima vode. I za stoku i za zalivanje i šta ja znam toga. Nadamo se da će ovo sad uskoro da se završi i da ovaj makar donji deo, a tu je, mislim, koliko beše, 60-70% meštanja će dobiti vodu. Ovaj savjet mesne zajednice je uspio da dočeka realizaciju projekta na vodosnabdevanju, s obzirom da je ta ideja bila zadnjih 20 godina. Mi smo, da ne kažem, srećni, ali zadovoljni što će to biti za neko vreme i završeno. Očekujemo da će sa nastavkom radova da meštani učestvuju u priključku i davanju novca za priključak, pa da bi akcija i brže išla. Radovi se odnose na izgradnju vodovodne distributivne mreže u dužini od 6 km. Predviđeno je 110 priključaka. Mi smo intenzivno ovaj sistem i u prethodnih 5 godina gradili, dakle u posljednjih 5 godina zajedno sa ovim projektom uloženo oko 32 miliona dinara, od čega 27 miliona dinara iz budžeta grada Čačka i oko 5 miliona dinara iz budžeta mesnih zajednica sa ovog sistema Beljina, Pridvorica, Parmenac, Pakovraće, Riđage i Međuvršje. Završetak radova prema rečima direktora firme Gradis planirano je do nove godine. Paralelno sa radovima u Riđagama izvode se i radovi koji su deo ovog sistema u vrednosti od 7 miliona dinara na elektromašinskom opremanju rezervoara u Parmencu.